Marko, ove kao na filmskoj traci, malo pre rukometašice, vodile pa izgubile. Mi sećamo naše utakmice ovde protiv Vrbasa. Oni su vodili, mi smo ih dobili. Tako da u životu i sportu je dosta čudno. Sa teom nekom konstatacijom okrećemo se novoj utakmici. Sloga iz Kraljeva za sada se nije, Bog zna kako, proslovila, ali protiv svake ekipe je teško. Tako, znači, to je ovaj sport, evo videli ste da su večeras rukometašice stigle veliku prednost, na nerešeno promašile neki šut i izgubile na kraju nesrećno, da kažem. Treba glavu podići gore i ići dalje, tako nama je bilo teško u Boljevcu, pa smo sledeće kolo pobedili. Mi smo onu pobedu protiv Vrbasa analizirali dosta dugo, one naše nedostatke, da kažem, smo rekli da ćemo da ispravimo. Već Boga sledeću, mi smo analizirali svi koji smo gledali. Svi koji smo gledali, da kažem, već u ponedeljak uveče stavili u arhivu tu utakmicu i počeli da se spremamo za ekipu Slog iz Kraljeva. Ekipa Slog iz Kraljeva predvođena odličnim dvojicem na trenerskoj klupi, gde je jedan od pomoćnika i naš Zoran Petrović, da kažem, naš, koji je bio pre 5 godina u drugoj ligi, uveo nas u drugu ligu, da kažem, i to dosta dobro drži sa svojim kolegom. Predvođeni su iskusnim igračima i na čelu sa Sašom Đorđevićem na playmakeru, Đurđeviću na playmakeru, Radiću, da kažem, koji neće igrati pred nas, koji je kažnjen od strane Košarkaškog saveza, i Stefana i Matovića, koji su odlični igrači i odlični juniori, koji su već godinama unazad članovi jedinstvene juniorske lige i odlično su spremni i, da kažem, jedna fenomenalna ekipa. Oni imaju jedan kiks kod kuće od Kolubara iz Lazareca, ako se to može nazvati uopšte kiksom, da kažem. Kolubara je pobedila sve. Pobedili su u Boljevcu prošlo kolo na nekoliko poseda, tako da je to naša liga i da ćemo biti i mi tu negde, i svaka utakmica bit će to sve na jedan ili dva poseda. To je sigurno, svi dobro igraju, tako ćemo i mi dobro igrati u Kraljevo. U Kraljevu nadam se da ćemo da možemo da donesemo bodu. Nama je potrebna, ne znam, skoro smo razgovarali, potrebna nam je jedna pobeda na polju da se približimo gore na gornjem delu tabele. Čisto i psihološki je važna, a i naravno i bodova. Mi smo obe utakmice na strani izgubili, da kažem. Jedna utakmica je bila u Lazarevcu, gde smo zadnjih 5 minuta u drugoj četvrtini izgubili utakmicu. Zona odlična, 10 razlike, gde smo u Boljevcu 35 minuta vodili, da kažem, bili u igri, izgubili. Da, mi smo tu negdje blizu, malo smo neiskusni iz utakmice u utakmicu. Kao što vidite, igramo bolje, kao što sam najavljivo. Slog iz Kraljeva je dobra ekipa, bivši prvoligaš, idemo tamo sigurno na pobedu. Svi su spremni? Za sad imamo velikih problema, Stanko Stanović sigurno neće biti u sastavu, povredu leđa ima. On to često ima taj problem. Biće sigurno za sledeću utakmicu, nećemo da ga rizikujemo ovu utakmicu. Znamo da se Bukšivanović u zadnja 2 minuta povredio protiv ekipe Vrbasa, još u trenerskom stroju, da kažem, evo ga na terapijama, sedi pored nas, ali će biti najverovatnije spreman za to.